Ah, cerchiamo. Guarda, la mia camera. Mi sono sconto da prescrivere una soi. Buono, daccio la mia scena chance da Sirius Sam first encounter. Ok. Znači, s tim ću još ovu epizodu. Ako se pokaže da ipak hoćete gledati kako prelazimo ovu igru, onda jednostavno ostajte pogledaj na videu. Uglavnom, mislim da sam prešao ovo i ovo. I sad da ovdje nisam našao nijednu tajnu laže, a izgleda da moram i ja ručno sevati ovu igru. Jer izgleda mi ne spremi baš šta sam ja... A ovdje je zapamtio 3 od 7, tako da, možda ona tajna što sam ja našao nije baš tajna. Opet pisala je tajnovita dolina. A mislim da je sad na redu ova. Ovo probi uši čovječe. Evo kad sam smanjio breže. A, ja sam mislio, nećete me napasti. Čak ja puške i šta imam sve. Čekaj, imao sam onu. E pa da, znači zbilja ne sprema ovoga gdje sam stao. Imao sam ove neke ovoga dodatne puške koje sad ovdje nemam. Moram baš ja sprema, čini se. Još mi je bilo čudno ovoga. Kako ovoga, o vidi ga. Kolega. Ma da, sve je analizingu, da te nisam sve već prošao. Ja mu da bullet kill ono. Naučio sam da je ovo bullet kill od Igora iz HC-a. Vidi ovoga. E, ovaj je nov, to je, on je definitivno nov. Nije nov samo u ovom slučaju. Jer... Gdje je? Opa! Ja se ježem od ove muzike, ne znam zašto. Ja sam čuo one, onako ko udaljeni. Jebo sebe! Usere se ja, usere se ja. Znate taj vic? To je to. Aj, stisnut ću F6. Bar me naučio nešto. Evo, ipak ima saving, čini se. Evo ga, ovaj lik, sad ću pisati za njega, analizim. Da. Jebo sebe. Džega je. A, vidi ga. Izini lečom. O, vidi ga. Ko puca? Moraš samo... A, jano ga. Knad. O, ne moš je rad. Znam da ste tu negdje u ovim prolazima. Ali točno koji... Nemam pojma. A, sačmanice imaju do tega. Ja, moguće! A, čekaj, nemam vremena se zezat. Čujem onoga sa motorkom. I čujem škorpiona. Zašto vam govori to unaprijed? Zato što sam prelazio ovo već prije. Ovo me posjećao na onaj liko iz Far Cry jedinice. Ej, dosta su slični. Mogu držati to? Mogu da. Nije bitno kliktanje, bitno je da držiš. Ovo je nov. Ovo je skroz nov. Ko tu koga? Zašto i kako? Ba da. Ono big helter, kako već se to zove ovdje? E sad pitanje, da li ćete možete pokupiti taj... E, malo sam smirao muzika. E, da, to je 50 hota. Čekaj, zar nema nešto? To tajna.
A da, tu se strop, ja mislim, spušta, ali tako? Neću. Neću. Ili možda moram, a? A, gleda ko me zlijedio, neko nije valjda onaj. Nije baš skočio na mene. Ali on došao druga, druga. Druga, kroz mene. E, moram ići baš tim putem kojim nisam htio ići. Ajmo sada. Ma, vozi, znam mislim da... Felt. Oho. A to neka zamka. Nego šta je. A, to je to. Se kriješ. E, sad ću istražiti ovo tu. Zašto ne mogu gledati tvoju pljucu? A vidi ovo. Secret passage can be found. Ajde, idem do kraja sad ako sam ga već našao. Gdje to vodi? E, ovo. Nemoj pozvolja. Secret health. To sam mislio, da, te neke fore. Da li se ja vraćam neko trenutku nazad? Gdje god to već bilo. Ne. Ne, prvo ću preći ovdje preko, ne znam zašto. Aha, ovdje sam bio. A da, nisam ja daleko dospio. Ajde, otvaram ta vrata. Please wait, kaže. Opa! Da, da, lupi svoj save. Ko se glasa? Radi! Čekaj. Ne vredi. To je slabo za tebe, a? Šta ne kažeš oma? A ti, tebe ne mogu pokupit ovako, a? A ne, on mi samo vraća do heota koje imam inače, ja mislim. Ne, valjda. Smrad! Znate kako ono smrad, ono, iza svakog slova točka. Ne znam šta znači to smrad nekako nužan spisu, ne znam. Ako imate kreativnosti, smislite šta bi značio koja riječ od riječi smrad, ali iza svakog toga daje neka riječ. Uvota ga. Ba da, i doga. Ti bih skočio i pečate nešto, a? A vidi ovaj, pao je dolje i goš gledam kome ovo štećuje stavno. Šta je ovo? To je ono za ono, a? Opa. Znaš kada seva da nije dobro je. Evo ga, to je bio big health. Vidi sradova, ja se ježim od dolje sradova, ne znam zašto. A nije horror, nima ovo igra. Možda i je zapravo. Možda ja krivo to tumačim, ne. Idem do onog big health-a. Čekaj, sad sam to vidio. Čekaj, ovaj nju masira. Ili njega. Negdje je bio health. Ma neka ti.
Samo. Oh, rad! Ja bym nie radłał, ja. Ko tu, koga, zašto i kako? Jel ga, veliki armor. Nisam ja, ovo što me udam to, a? Rekao kad skačem u ovoj igri, ali probao bi sakati to. Čekaj, to onaj škorpion? Nego šta je, pitam ja gluposti, je, ne pita. Fan dosega sam. Ne, sad imam ovlaštenje da odmah ovo. Ja moram tako reći. Ajde, ja se imam ovaj put. O, da. Točno sam pomislio, neko mora da je nešto, e. Gledam kud nam trebam ići. E, ovo ne sutim nam dobro, kad je ovako ovdje municija nastavljena, e. Ali ajde. Ne mogu što ni skupit, a? A samo jedno ne mogu skupit, aha. Joj. Neće se počeo pojavljati, e ovo je hodnik, ovo e, ovo je kaos ovdje e. Ajmo, puška, deri! Idi bega to pošte. Ovo je brži ipak. Ovo je profuo, ovo je nefuo. Tebe kao nisam bio, aha onaj bio crveni, aha. Bidoga. Ti izno sa brz frajerom. Ja. Samo bješ. O, gubit ovo. Ti ste vi meni isti. Bidoga. Nije. Ja, kupo sam u zid. Ovo sam vidio to, nema šans da propuvam sada. Ajde, odakle više dolazite. Ja, ovaj me zakačio. Jel zadnji? Ne, me još. Ja, ide okolo. Sjeća se te pore. Zvuče ko helikopteri čeče, ja se vidim. Ja, baš sam skočio na njega. Aj, da, bacio ovaj napad, isto, zaboravio se na to, ne. A, koliko vas je? A, dokad više. Mi da ono da našto, što priči. Još žabe, ma da, može. Ja, veće, ne tako mi. Ma da, ne možete ti to izbeći. Ne možete vidjeti šta se dešava tebi do leđa. Vidi koliko je pravila, e. Još ova, e. Iza mene, znam da si iza mene, a od džabe. Još se nešto pojavilo. Ma još jedni ti fališ, e. Crveni ovaj put, ovaj se kreće, onaj frajer stoji.
Jel još ima ti tamo gdje, ma normalno da ima pitan gluposti je. A ovaj bar se otvorio prolaze. Da, da, vidi tri helta, ni ne gledam čeče. Mogu bi ja malo odmorit ovdje. Sad da je nešto, kad se reći kod odmaranja. 15 minuta kod da snima ne znam koliko čeče. Čisto se ugleda da ću napraviti 30 minuta video, sad kad malo razmislim, ne. Ali evo. Da sam vidim šta se ovdje krije. E, možda sam pred krajem levela. Ne, nego šta sam. Ja tu puno objašnjavam zašto on to radi, šta je on sad to skupio, niš ti ne znaš. Samo znaš da si se borio za eto ovo nešto. I to njemu nešto sad znači, dvije tajne sam uskrio. Od D8, ja bih rađe izašao. Ma da. Ma ja, čekaj, gdje je to? Ko kaže svoj boomer shooter yoga? Mislim, ja spadam u to. Ja sam doslovno to. Ovoga, ja sam na tome odrastao, može reći. Ovoga, mislim, manje više. Ko kaže se ti boomer shooteri lagani? Nisu ni malo, e. Svi su oni tako akcijski nabrijeni i joga i... I joga. I nema regresije zdravlja, nego skupi zdravlje koje ti se nalazi tu negdje za tebe. Ako ga ima, naravno. Eto, to je to. Biće ovaj video malo kraći. Jer dosta je naporno ovo prelazit za mene koji sam već godinama, možeš reći 30 godina, imam će reći 35. Eto, ako vas zanima. Uglavnom, pašu mi sad ove laganije moderne igre. Ovoga, a ove stare, sad vidim da nisam više u tome. Mađi kad sam bio, ona mi nije toko smetao, da sam se baš trudio, bilo mi zanimljivo. Sad, ovoga, ne znam, evo. Glavno, vidimo se, čujemo se, čao.